Nosila sam često u srcu neznabožačku oholost. Bože, hoćeš li mi oprostiti? Zaspala sam često na maču preziranja. On je u mojoj ženskoj ruci blistao zlokobnije od čelika. Videla sam da se njime može poseći i pogled, i smeh, i misao, i da nema kamena iz zlobne ruke bačenog koji se neće o moj mač slomiti. Smejala sam se ohološću neznabožačkog starešine koji veruje da je satkan iz božanske vatre zvezda.